Da, to je ukupno 6-7 igrača, dva golmana, jedno 6 igrača. Nije ni bilo nije ni bilo realno da neki igrač koji je tu 15. 16. možda ja sam teo da ostavim i da Vučetić ostane Ivković, međutim oni su momci izabrali tako, ne znam. Ne bi se sad ja bavio svakim pojedinačno od njih. Ono što jeste sigurno da su Milošević, Jordan i Ristovi bili igrači koji su tu nosili veliki deo tereta. To su igrači koji su bukvalno svaku utakmicu počinjali, bili standardni i to je moment koji treba sad nadoknaditi. To je suština. Sad, da li će Milinković ili neki tamo biti 15. ili igrači koji nisu imali neki veliki doprinos, to ćemo mi lako naći. U krajnjem slučaju mi imamo tu 3-4 juniora, pa nek dobiju prostor, nek više rade, pa nek se više nametnu, pa eto, u krajnjem slučaju nekim utakmicama, nekim situacijama će možda dobiti priliku da igraju. I kreću utakmice sutra, pa nek se svako od njih izbori za neki svoj status. Tako da, ne brine sad to mene više brine momenat da su ta tri igrača koji su bili nosioci. Da smo bar jednog od ta tri sačuvali, bilo bi neuporedivo bolje, ali nismo. Dobro, a šta je do sada došlo? Pa došlo je to da, eto, taj Malilić iz Slovode Užice bio je posljednjih 6 mjeseci tu. To je igrač negde kao levi napadač se pojavljuje tu. To je igrač koji bi negde, eto, kažem, pitanje je veliko da li može i koliko može, ali u odnosu na to da je Milošević otišao, to je igrač koji je popunio tu prazninu. I imamo ta dva igrača koji su isto vezni igrači kao Jordan i ovaj Stankovića i ovog malog Veličkovića koji je došao iz Dubočice, jeste, onda je tu. Mi imamo tu situaciju da Veličković je bonus, ali imamo veliku želju, imamo i dalje da dovedemo veznog igrača koji bi negde po nekim procenama ili po nekim karakteristikama bio taj koji bi nosio tu priču u veznom redu. Znači, pored svih tih imamo tu Tolića, imamo tu ovoga Petrova, tako da mislim da bi s jednim igračem u centralnom delu tu terena dobili dosta, odnosno dobili tu da imamo dovoljan broj igrača, da imamo tu malog Radičevića koji isto može, koji stvarno radi dobro, da ga ne hvalim, evo da ga naredi kao i 15 dana. Malo se oslobodio, malo dobio na samopouzdanju, isto je bonus, znači igrač koji može se koristiti. Tako da, eto, ka gore smo sa dva napadača totalno dobro popunjeni, imamo Spasića tu, tako da, eto, tu su neki igrači koji će to izneti u odnosu, Stojković, koji su Stojković i Tomović, normalno, kao dva igrača, samo vrhu napada, odbrana koja je ostala nepromenjena, što je dobro, sa Čirkovićem nadamo se koji će biti tu, tako smo bar dobili obećanje iz Radničkog. Dobro, tebi, koliko vidim, nedostaje ti golman je sad nešto što je, eto, možda treći štoper, mada, eto, opet kažem, sa Filipom, možda i sa nekim tu našim mlađim igračem, možemo i čak i to da dobijemo negdje. Da rotiraš. Jest. Tako da, eto, i mi smo hteli, puno je kontakata bilo, eto, dođe do toga, dođe do priče, ljudi prestanu da se javljaju, da odgovaraju na pozive. Mislim, ima svega, to sve što se čovjek kroz ovih 10-15 dana prelaznog roka nasluša i nagleda. Čak smo neke igrače i bukvalno dogovorili, samo što ih nismo spakovali u kola, pa su odustali u zadnji čas. Svega ima, znači, nije sad to baš tako, kako se ljudima čini lako i sad kao ti ćeš da pozoveš, on će da kaže na jedan doćić. Svega ima, ljudi, oni igrači kao igrači, čeka tu, gleda u 1000-10 000 razliku, pravi, meri, služi se tvojom ponudom da bi tamo negde podigao cenu, mislim, svega ima, razumete? Da. Znači, nije to baš, nije sjajna situacija, ali nadam se da ćemo napraviti ekipu i siguran sam da ćemo napraviti ekipu koja će biti konkurenta za ono što ćemo. Sutra u 2 dolazi Medoševac, to je prva utakmica, rekao bih, laganija, potom 9. takođe u 2 dolazi Niški Sinđelić, to će biti nešto ozbiljnije. Koliko do početka prvenstva još utakmica planiraš? Pa mi smo prvo u nekom planu imali da igramo stalno sreda, subota, međutim odustali smo od sledeće srede zato što smo procenili da je možda bolje da kada eto okupimo tu ekipu, nadamo se da će to biti krajem, moramo je okupiti krajem nedelje, pošto se prelazni rok završava, da imamo 7 dana u kontinuitetu rada koji će biti malo intenzivniji i jači, pa nismo hteli da ubacimo tu. Znači, imamo ovako ove 2 utakmice, posle toga još 4 i eventualno će biti i 5. generalna, znači imamo trial siguran, imamo
Knjaževac, imamo Dubočicu i Car Konstantine. Sad se tu traži još jedan protivnik i eventualno to smo ostavili neku mogućnost da kad bude generalna proba, znači početkom marta, dobije jedna grupa igrača koja ima manju minutažu i još jednu utakmicu koja bi se odigrala možda u toku nedelje, eto, ali generalno 4 utakmice plus ova jedna koja je, ne računam ove dve su već izvesne, znači ukupno će ih biti 7 sa generalnom probom. Ne, deluje smo mnogo raspoloženo, ali ja se nadam da će narednih dana se ipak neke problemi, kadrovski problemi pre svega rešiti. Pa dobro, mi to je raspoloženo, nego situacija je takva, mislim da hoće, nadam se da hoće, stvarno, eto, uvek se pojavi neki, bar je tako neko moje iskustvo, neplanirane, neki igrač za koga nisi ni razmišljao, o kom nisi razmišljao i da maltene to bude u svakom prelaznom roku da ti se pojavi negde, i ja se nadam da će to tako biti kod nas. Mislim da, kažem, problem golmana ako rešimo i kad rešimo, a imali smo neko rešenje koje je bilo izvesno, sad se izjelovilo, s jednim do dva igrača, siguran sam da i ovi igrači koji su imali možda malo manju minutažu da će dati više u drugom delu i da će biti korisniji, da će biti bolji. Tako da moramo biti, razmišljati pozitivno, to je suština. E sad, da imamo problema, objektivnih imamo. E sad, tako je kako je, nadam se da ćemo da... Još mesec dana je pred vama, pa... Pa mesec dana rada, mi rada imamo dovoljno što se toga tiče, a problem je što imamo samo još 4-5 dana prelaznog roka da bi našli prava rešenja za te igrače. Eto, to je to.